Nadežda se oglasila nakon što je ispred Tomine kuće bačena bomba. Svi su posumnjali da je umešana Biljićeva, a evo šta ona kaže. Tomi Paniću je u dvorište ispred kuće u Svilajncu bačena bomba, a oglasila se Nadežda Biljić na koju su mnogi posumnjali. Bivša devojka manekena rekla je da se neće oglašavati povodom Tome, zbog batina koje je dobila od njega, ali ovaj put je napravila izuzetak kako bi objasnila da ona nema veze sa neprijatnim događajem. Rekla sam da više povodom Tome neću da se oglašavam, ali sada moram. Ja sa ovim što mu se desilo nemam veze. Ja nikada tako nešto ni u ludilu ne bih pomislila, ni uradila. Čak sam i potresena jako i zabrinuta za njihovu bezbednost. Molim vas, ovo su ozbiljne stvari sa kojima se ne treba igrati. Iskreno se nadam da će se sve završiti u najboljem mogućem redu. Napisala je Biljićeva na Instagramu.